Zabrinuo nas je podatak, ja ovde imam i papir, 101 osoba u okrugu, 28 iz Pirota, 37 iz Dimitrovgrada, 35 iz Bele Palanke i jedna iz Babušnice. I odmah pitamo doktorku Radmilu Zec, da li je to neki neslavni rekord ili tek neka situacija zato što je bio vikend. Doktorka, hvala što govorite za našu televiziju. Odmah da pojasnimo tu brojku 101. Pa upravo veštački izazvana visoka cifra, zato što se u toku vikenda podaci nisu unosili u aplikaciju i podaci za tri dana, subotu, nedelju i ponedeljak, iz dve opštine, odnosno veštački su napravili skok broja pozitivnih osoba, tako da ponedeljkom i utorkom inače imamo povećan broj i testiranja i slanja na PCR uzoraka u Niš, ali eto, kažem, ovog puta stvarno veštački izazvana brojka, to sigurno nije tako negde, ali opet oko 70, između 50 i 60, da kažem, možda je objektivno, trebalo je razlučiti po datumima koliko je kog datuma testirano. Dobro, znači da se malo smirimo, nije alarmantno, ali i dalje zabrinjavajuće. Ovde i stoji ocena kako se ocenjuje epidemiološka situacija. Moramo svi, pa da kažem grube reči, ali da se dozovemo pameti i da poštujemo mere. Pa upravo ste rekli ono što je jako bitno, situacija nije vanredna, nepovoljna je, može preći u vanrednu ukoliko se mere ne pooštre i ne poštuju, ali ono što mi uvek radimo u zadnje vreme je da uporedimo sa prethodnim talasom, kada je u decembru bilo na dnevnom nivou stvarno nekad po 100 i po 80 pozitivnih u dobrom jednom periodu skoro dve nedelje. Ovaj talas, u ovom talasu beležimo manje cifre na dnevnom nivou i u bolnici oko 40-ak hospitalizovanih. U decembarskom talasu smo jednog momenta imali čak 90, preko 90, 99, skoro 100 hospitalizovanih. Tako da bi svi zajedno ovako morali i poštovanje mera i vakcinacijom da stavimo epidemiju pod kontrolu. Ovde iz vaših stručnih izraza 1:100 intenzitet prenošenja virusa je visok. Šta to znači? Pominje se i taj britanski soj, sve češće, pretpostavljam da dobijate i te informacije. Pa, ti termini, nizak intenzitet, srednji, visok, vrlo visok, su još iz vremena kad smo pratili grip, odnosno još uvek to važi u evropskom regionu, po broj kriterijumima koje sada pratimo, znači i po broju zaraženih i po broju hospitalizovanih, nama sad već lako imamo i kriterijume, broj pregleda i sve te elemente kada uzmemo u obzir, znači ocenjujemo da je vrlo visok intenzitet. Zatim i prilikom epidemiološkog ispitivanja pozitivnih osoba konstatujemo da je mnogo više zaraženih nego što su se i testirali i mnogi koji su imali blažu kliničku sliku ili uopšte nisu imali, čitave porodice u kolektivima koji nisu prikazani u ovim brojkama na dnevnom nivou koje vi dobijate od nas. Ti podaci su uvek precizni, da pitamo i dalje, zovu ljudi, kažu mene nisu želeli da testiraju, i dalje zdravstveni sektor procenjuje ko treba da se testira, nije da nema dovoljno tih testova, ali jednostavno nekada nema razloga za to i ne treba po svaku cenu svakog testirati, kako sam ja razumela. Upravo ste to lepo rekli, testiranje nije jedini način da se dijagnostikuje bolest. Postoji klinička slika, odnosno lekari uzimaju u obzir kliničku sliku i epidemiološke podatke. U jeku, kada smo u epidemijskom talasu, kao što je to sada, trenutak u ovoj i u prethodnim nedeljama, epidemiološki podatak da je neko iz porodice već oboleo, a da se iza njega razboli još neko, to je to. Mislim, nema razloga testirati čitave porodice. Dokaz da ste pozitivni u pravom trenutku, pravovremeno testiranje, odnosno određuje i indikuje lekar.
Ono što ljudi pokušavaju sami da na osnovu tog rezultata testa da su negativni, da kažu ja sam negativan, ako je nesvrsishodno, u trenutku kada je neko u inkubaciji, na primjer imao je kontakt sa nekim, pa već sutradan se testira, normalno da će biti negativan, jer on je možda u inkubaciji, možda je pokupio virus, možda nije. Pogotovo ovi brzi antigeni, oni su svrsishodni i rade se samo prva 5 dana od početka pojave simptoma i posle toga već nisu. Radi se PCR, znači lekar je taj koji će odrediti koga i kada treba testirati. Jasno. Ne mora u cifru, ali eto, na primjer, u odnosu na decembar, da li se doji taj broj prvih pregleda u odnosu na kontrolne smanjuje? Broj prvih pregleda je na dnevnom nivou jako različit. Nekada imamo i do 50% prvih pregleda u odnosu na kontrolne u ambulantama, a nekada ispod 30%, kako koji dan. To je duži vremenski period, ali to je taj interval od 30 do 50% prvih pregleda u odnosu na kontrolne, s tim što su tu i druge respiratorne infekcije. Ono što je interesantno za ovu sezonu, da mi još nismo imali dokazan slučaj pozitivnog na grip, odnosno gripa nema, ali ujedno obrazloženje bi bilo nošenje maski i poštovanje svih mera za COVID, držanje distance, smanjeni broj dece u vrtićima, u kolektivima, u školama, ne rade škole. Eto, nemamo gripa. Bar nešto lepo. Vakcinacija je jedini siguran put u borbi protiv ove pošasti. Čini mi se da se Pirot dobro drži, procenat odnosu na Srbiju, gde se negde nalazimo u ovom trenutku? Pa gledajte, izuzetno dobro je organizovana i sprovodi se vakcinacija od 14. a januara kada je počela, znači skoro za 2 i nešto meseca je vakcinisano prvom dozom blizu 16.500 lica, prvom i drugom oko 12.200 na okrugu, pričam podatke, i to čini, boga mi, skoro 20% populacije na okrugu po zadnjem procenjenom popisu, ako je 84.000 na okrugu stanovnika, ali mislim da je manje, onda je to i iznad 20%. Sjajno. I sad za kraj, ono što su, eto, mnogi pominjali, već se vodi polemika, sve oči su uprte u koronu, a kakav je sveobuhvat kada je vakcinacija protiv morbila u pitanju, dečije boginje, male boginje, kako se već to zove, kako tu stoje stvari? Pa sve, da kažem, druge pružanje zdravstvene zaštite u prošloj godini je bilo u smanjenom obimu, pa smo imali za posledicu i smanjen obuhvat vakcinacijom i za sve druge, pa i za male boginje. Procenti, odnosno u poređenju 2019. i 2020. u 2020. godini obuhvat dece u drugoj godini života ili primo vakcinacija protiv malih boginja sprovedena je sa 66% na okrugu, dok je u prethodnoj godini bila blizu 88%, što je evidentan pad za skoro 22%. U 7. godini života ili pred polazak u školu je nešto bolji obuhvat. Vakcinisano je 85,4% dece, a u 2019. je to bio procenat iznad 96%. Evo rezultata. Koliko to može da bude opasno? Pa gledajte, ovde dok držimo mere ovako kako je sada, dok su grupe male, dok škole rade online, dok nemamo velike grupe, možemo biti mirni. Međutim, kada krenu škole punim kapacitetom, vrtići takođe, imamo dosta osetljivu decu koja su nezaštićena, preko 30%, znači negde i 40% u celoj Srbiji, potom i u okruženju, u zemljama u okruženju, takođe i mnogo manji obuhvat, niži obuhvat, tako da ako negde procuri virus u populaciji,
lako će se desiti epidemije malih boginja, ali da ne predviđamo da u ovom nekom intervalu pozovemo sve roditelje da ukoliko decu nisu vakcinisali u prošloj, imaju priliku, vakcine ima dovoljno. I da ih tu još malo smirimo, vi ste spremni da reagujete, eto i dobra volja i roditelja, da uopšte ne dođemo u tu situaciju. Pa ne bi trebalo, mi smo 2018. godine početkom registrovali epidemiju malih boginja u Srbiji, tada je vladala u celoj Srbiji, pa i u našem okrugu sa 26 obolela. Opet nije bio veliki broj obolelih iz razloga što smo imali i su višli obuhvat u odnosu na druge okruge ili na druge opštine. Niš je imao daleko veći broj obolelih u toj epidemiji 2018. zato što su imali mnogo niži obuhvat od nas. Doktorka, hvala. Eto, kolega Ranđeloviću, doktorka Radmila Zec uvek sa pravim informacijama. Nema razloga za paniku, ali zaista svi moramo da se pridržavamo mera, da čuvamo sebe, druge. Poziv na vakcinaciju stoji, vakcina ima dovoljno, ljudi zaista mogu da biraju i eto, to je jedini put da pobedimo ovu epidemiju. Toliko ovog jutra iz Zavoda za javno zdravlje Pirot.